ta porodica dolazi uvek i četvrtog i 25. Iako sam, što kaže, na rubu života bio, ipak sam četvrtog došao. Jer da sam se malo teže popio, ali ja to moram da poštujem, u porodicu to poštujem. I vidim da mnogo ljudi još to poštuje. Evo, ponovo se pojavile štafete, sad je stigla jedna štafeta koja je kroz celu Jugoslaviju prošla. Dolazi iz Umaga štafeta, još ta štafeta će doći. Znači, to je sve popularnije i popularnije. Jeste očekivali takav, da kažemo, rasplet, uslovno rečeno? Pa jesam. A ranije godine su delegacije dolazile na žalje? Kako da ne. Pa i sad dolaze delegacije, ali to se ne objavljuje. Sliču sveće je više posetilo posetilaca nego na svim utakmicama od rata do danas, a ovo od 80. do danas. A koliko je to u ciframa? Imate li približno? Preko 20 miliona. Preko 20 miliona je bilo prošle godine, znači, posetilaca. I to je, vidite, to su redovi, to nije mali broj. Tako da, mi ćemo, ja dok mogu, ja ću dolaziti ovdje, što kažem. Je li još neko od porodice danas došao? Da, doći će sestra, ne znam ko će još doći, sve tu je supruga moja, čerka moja. Vidim da je i Jovanka veoma poštovana, da se svi dođu i njenim senima se poklone. Pa jeste, normalno je to. Na njenoj sastavni je isto bilo koliko i na njegovoj noćini. To je bila taka gužva i tako neorganizovana, jer se nisu nadali da će toliki broj ljudi da dođe. I to je ipak žena koja je tolike godine bila njegova supruga.